Dakle, prvo mi se jede krosan. Jao, a ja sam skoro završila. Sad ću ih staviti da se peku. Stavit ću pravu temperaturu i to je to. Oj, ja tako mogu. Stavio, zatvorio, uključio. Ništa teško. Hvala, bako. Jao, ma nemate vi pojma? Ja ću sama napraviti testo. Stavljam sve sastojke u činiju i dobro mešam. Sad ću odseći komad, razvaljati ga, a gore staviti još nekoliko slojeva. Sad pravim rezove i motam to u slamku. Sad se to može odneti u rednu. Tako se to radi. Joj, baš je dosadno čekati. Ješću Nutellu dok čekam. Prelepa je. Obožavam je. Joj, a moji kroasani su spremni. Kako su rumeni. Šta? Kakav je to dim? Joj, vidi šta se dešava. O ne, prokletstvo. Izgoreli su. O ne, šta da radim sad? Joj. Ajoj, kakva nesposobnost. Pobrinut ću se za svoj krosani. Iseći ću ih na pola i dodati šlag. I naravno nigde bez jagoda. Ostalo je dodati šećer u prahu i to je to. Op, može se probati. Jao, sve izgleda tako lepo. Fuj, šta je to? Neću ovo jesti. A ovi krosani izgledaju mnogo bolje. Gledajte osmeh. Super. Wow, ovo izgleda ekstra. I ukus je nevjerovatan. Da, ne mogu da stanem. Ovo je pobjeda. Čestitam. Nisam ni sumnjala. A sada želim američke palačinke. Hoćete li moći? Oj, ja isto ih volim. Eto, prva je spremna. Samo je treba ispeći sa druge strane. Izgleda da imam ideju. Dodat ću boju u testo. Više boja. A sad ću ga ispeći. Prva je spremna. A sad ću napraviti palačinke svih boja. Gotovo. Dodat ću marshmallow. O da, što više. I slatke konfete. Ispalo je prelepo. Pogledajte. Moram i ja sa nečim politi palačinke. Javorov sirup će biti odličan. I komad maslaca. Pogledajte kakva lepota. Bolje gledajte kako to rade profesionalci. Uzet ću jaje i razbiti ga u kipuću vodu. A malo šunke. A malo španača. I moj hamburger od palačinjaka je spreman. A jaje će biti na vrhu. To je to. A vreme je za degustaciju. Prijatno. Wow! Hoću prvo ove da probam. Odlične su. A sada bakine. Nisu loši. Oho, a ovo je nešto neobično. Fuj, jaje sirovo. Bolje da ne jedem to. Pobedilo je ovo jelo. To, pobedio sam. Cool. A sad mi se jede odrezak. Ovakav. To je lako. Baka to može. Pa i ja valjda. Evo komada mesa. Za početak ću sipati ulje u tiganj. Ulje, pa dobro. Joj, izgleda da sam preterao. A sad mogu stavljati meso da se prži. Tačno znam šta treba raditi. Jao, a vreme je da i ti kreneš. I ja to mogu. Gledajte. Ups, dešava se. Otrešću ga i staviti u tiganj. A vreme je da okrenem svoj odrezak. Gledajte kako se to radi. Bako, vidi kako mogu.
Hop. Prokletstvo opet. Pa, nema veze. To je i dalje meso, jel da? Ma dajte, šta vam je? Samo ću ga staviti na tanjir. Ko ga je pustio u kuhinju? Strašno. Siguran sam da će kečap sve popraviti. Samo treba sipati što više. Šta može biti bolje od kečapa? Kakav miris. A grančica rozmarina će dopuniti ukus. Rozmarin? Bolje dodati jestivo zlato. Umotat ću svoj odrezak u njega. A sad ću ga lepo iseći na komade. Da, savršeno. Pa, jesi li spremna da probaš? O, je li to sve za mene? Probat ću prvo ovo meso. Uj, koliko je kečapa, a bolje to neću jesti. Oho, a tu je zlato. Probat ću. Nije loše. A sada ovo jelo. Odseći ću pače. Wow, neverovatno. Bako, pobedila si. Jao, stvarno? Tako sam srećna. A sad mi se jede sladoled. Hoćete moći? Naravno. Sladoled, važi. O, pa to i ja mogu. Ova torta je savršena za sladoled. Samo je treba dobro izgnječiti. I ja ću tako uraditi. Sad ću pretvoriti ovu tortu u kašu. Tako je, eto ti. O da, odlično mi ide. Šta je bilo? Izvini, bako, malo sam preterao. A ja sam već završila. Ostaje samo da uvijem to. Ovako. Moram izmeriti. Savršeno. Za ukras ću narandati zlato, dodati latice mente i naravno suvi led za spektakularno serviranje. A sad ću pokriti sladoled da bi se magla skupila. Wow, zanimljivo. A moram i ja nešto smisliti. Podelit ću sladoled na komade. A sad ću ga pažljivo staviti u činiju. I gore čokoladni sirup. A Jessica ga voli. I ja ću tako uraditi. Da, i sipat ću šlag. Obožavam ga. I na kraju Skittles bombone. I Oreo kolači. Da, ja sam najbolji. Bako, mogu li da uzmem taj sirup? Hvala ti. O da, završio sam. Jessica, jesi spremna? Wow, koliko sladoleda. A šta je ispod poklopca? A mentu ne volim. Fuj, to uopšte nije lepo. Probat ću ovo. Nije loše, sviđa mi se. A šta je ovdje? To je definitivno nešto što treba probati. Ludo ukusno, ovo je pobednik. Jeste li čuli? Pobedio sam. Društvo, jeste spremni? O, to je Nutella, nju vole svi. Stanite, morate odabrati brzinu jedenja. O, Lili će jesti polako. Mike, ti ćeš brzo? Alice, ti si dobila srednju brzinu. Možete početi, hajde. Alice, možete da ne čekate. Mike, jesi već smislio kako ćeš jesti svoju Nutellu? O, da, čvrsto je zatvorena. Zato imam prst karatistu. Wow, Mike, zaista imaš jak prst. Sad još i sladak. Okay. Da, Nutelli niko ne može da odoli, previše je ukusna. Mike, pazi, tako ćeš i prste pojesti. Devojke, kako vam se sviđa moj beli osmeh? Uskoro će Mike sav biti u Nutelli. Ja ne bih voljela da budem na njegovom mjestu. Mike, izgleda da neće stići da pojedeš sve jednom rukom. Ostalo je sasvim malo, Mike, požuri. Lili, ti nemoj da žuriš. Mike će i tvoju Nutellu pojesti. A Lili već blizu Nutelle. Alice, vidim da jako želiš Nutellu. Posluži se. Hoćeš li jesti kao Mike ili si smislila drugi način? Previše sam spora da bih jela kao Mike.
Smislila sam nešto drugo. Wow, Alice, to je super ideja. Samo nemoj promašiti. Jel ti se sviđa, Alice, a? Mike, zar ti nije bilo dovoljno svoje Nutelle? Tačno, Nutelle nikad nije dovoljno, Mike. Posebno tebi. Mike, prestani već da oduzimaš Nutellu, Alice. Ona mora da jede srednjom brzinom. Ali Nutella je tako ukusna, ne mogu prestati da je jedem. Izgleda da je Alice sve shvatila. Mike, a mi smo te upozorili. Konačno mogu mirno uživati u Nutelli. Lily, a kako si ti? Skoro sam otvorila svoju Nutellu. Prijatelji, hoćemo pomoći Lily? Lily, požuri, mi smo već sve pojeli. Mike, Lily se jako trudi, ali to je njena najveća brzina. Hajde, Lily, verujemo u tebe. Daj to meni, eto. Hvala, Mike. Lily, moraš probati Nutellu, svi te čekaju. Još malo, hajde. Društvo, jeste se smorili? Hej, gde ćete? Prošlo je nekoliko godina, a Lily je skoro probala svoju Nutellu. Mike i Alice su došli da je podrže. Juhu, uspele! Lily je probala Nutellu. To je bilo predugo, ali bitan je rezultat. Šta će biti ovaj put? Super, to je sladoled Baskin Robbins. Ali kako ćete ga jesti? Dakle, šta je tamo? Alice će biti spora. Majka, ti? Ti si brz, super. A Lily će jesti srednjom brzinom. Hajde da počnemo. Ko je prvi? Alice? Alice, danas si kao raketa. Ne požurkujte. Alice, ne brini. Mike će ti brzo vratiti kašiku. Mike, jel ti se to kašika zaglavila u sladoledu? Sad moramo i tebe da čekamo. Odlično si se snašao. Probaj brže. Samo nemoj jesti toliko brzo. Ipak je to sladoled. Ozbiljno, Mike? Zašto me ne slušaš? Možeš se prehladiti. Ili smrznuti. Eto, ja sam ti rekla. Spasit ću te. Alice, tako će zauvek ostati u ledu. I ja ću mu brže pomoći. Odlično, Mike je slobodan. Kako je bilo u ledu? Uzmite Brenner od Alice. Inače će nešto zapaliti ovde. Lily, možda ćeš ti probati sladoled. Već si smislila nešto. Super. Što bih jela iz kante kad mogu staviti sladoled u kornet? Tako je mnogo zgodnije. Lily, mislim da ti je dosta. Pa ne, treba mi još više kuglica. Da li si sigurna da će kornet izdržati toliko sladoleda? Hajde sad probaj brzo dok ti niko ne smeta. Vidim da Mike već želi da zagrize tvoj sladoled. Lily, čini mi se da se tvoja kula malo ljulja. Pa dobro, kornet je svakako bio dobar. Kako, Alice? Alice nigde ne žuri. Alice, šta si smislila? Kako ćeš jesti sladoled? Oho, pogledajte šta se desilo. Njen sladoled se pretvorio u koktel. Jel ukusan, Alice? Joj, malo si se umazala. Idemo dalje. Šta će biti ovaj put? Wow, to su lepe i ukusne Skittles bombone. Hajde, uzmite kartice. Alice će jesti brzo. Mike je ovaj put spor. Lily, ti jedeš normalno. Ko će početi? Wow, devojke, jeste toliko gladne? Alice, jesti kašikama je zaista dobro, ali možda imaš još neke ideje? Šta želiš da uradiš? Rasporediti bombone po bojama? Wow, zanimljivo rešenje. Znam da sam genije. Alice, šta ćeš dalje uraditi? Ne razumem. Treba će mi samo slamka. Wow, Alice, ti si kao usisivač. Pokaži nam svoj jezik. Jel se obojio? Da. Nastavi. Koja će boja biti sljedeća?
Imaš ljubičasti jezik. Elis, a sad probaj da pomešaš nekoliko boja odjednom. Baš me zanima kakav će ti biti jezik. Hajde, pokaži nam. Wow, sad je trobojan, super. A Lili, sad ti. Jao, pazi. Elis, hoćeš li pomoći Lili? Šta ste smislile, devojke? O, Lili, hvataj. Počinje Skittles napad. Sakrijte se. Mike, ne žuri. Izgleda da je Elis ponestalo bombona. Ne, nisam ni jednu pojela. Mike, skoro si postigao cilj. Žvači, žvači. Mike, požuri. O, ideja. Elis, mislim da se Majku to neće svidjeti. Ej, hoću ja Skittles. Mike, savjetujem ti da žvačiš brže. Tvoj Skittles nestaje baš brzo. Ne, stanite! To je moj Skittles. Što ti je, Mike? Devojke su samo malo probale. Pa ili malo više. Forget it. Ups. Pa moraš biti brži, Mike.